Prelepi radio. Prelepi radio, vidite i sami kako je to sve blista. Blista, eto još jednom, čuli ste ovu pesmu, ovo mogli bi opet malo... Bez rimovanja ovo blista. Mogli bi opet malo, ali za malo. Windows Vista. Za malo, eto, samo nek je ona živa i zdrava, nek svaka čast. Pozdrav Sandru Čapić, naravno. Ja bih pozdravio ovoga koji je pisao. A prelep rukom. Jeste prelep, ovo je tvoja Čapri. Ali vidi, brate, još torta mi je stigla, sve znaš kao. Znaš, i ništa nije ni pogriješila. Čekam te kad izađeš. Ne, ne, sve znaš. Pa, rekla ti Martina. Sve ti je Martina rekla. Da. Znaš, sve znaš. Tako da, nema veze, eto, idemo. Ne znam šta se dešava, Stefane. Izgleda će nagradu ovu koju smo spremili da podele samo Mateja i... I Stefan Mihić. I Stefan Mihić. Ja ne znam šta se dešava sa ovim djevojkama koje su glasali. Ana Jovanović. Ko još beše? Podigo ruke. Viki, Ana, Viki, pa ima bar 20 ljudi, sigurno. Ja ne znam šta je s njima. Bilo je žestoko, gusta borba je bila. Ali dobro, eto, tu su Mateja, oni su najhrabiji, više, oni ne smiju da dođe od Irme. Nije, nego nemam pojma što. Vjerojatno svako ima neki svoj posao. Je li sad poenta da kažemo što? Pa naravno, pa nismo vas zvali. Ovako. Prva stvar da kažem, da ja nisam neko ko je prvi put ovde, ja znam koji su to zadaci. Znaš da kad mi nešto glasamo i da sad svi se urotimo tipa protiv Filipa Cara, da Filip Car neće napustiti Zadrugu. Isto smo ovakvo glasanje imali u trećoj sezoni gde su dobili Nataša Radan i Dalila, čini mi se, Rajsko ostrvo. I znao sam da negde toj osobi za koju glasamo činimo nešto što će dobro biti. Ti si kao, htio kao da je učinimo? Ne, nisam htio da učinim. Ja sam htio da iskreno ispunim svoj zadatak. Iako sam znao šta će biti, ja sam došao i rekao ovako. Ja mogu sad da se pravim pametan i kao da glasam za neke svoje možda i drage ljude za koje ne želim da se više blamiraju i tako dalje, ali neću, zato što je poenta zadatka da kažemo ko nas najviše iritira. Ja sam rekao, ne mogu da lažem, prva koja mi je pala na pamet je Irma, nije da me nešto ugrožava, boli me ovo ono, ali evo, mene najviše iritira Irma i to. Ali ti ide na živicu, ono. Da, pa vidi, mislim da je to globalni utisak kako nas, tako i gledalaca ovde, da je stvarno najiritantnija osoba, neko od koga ne možeš dođeš do reči i tako dalje. To su te stvari, ja sam rekao, prva osoba za koju kažeš iritantnost u kući, to mi je ona, to mi je neko ko mi je prvi pao na pamet. Sad ću ja postići ovaj, ja znam da nju ne izbacujem napolje, ali ja sam hteo da iskreno ispunim svoj zadatak i to je to. Znaš kako, mnogi ljudi su pomislili da... Ti ljudi koji su glasali za nju da je izbace iz Zadruge, nekako su gledali kao ozbiljnog favorita, znaš, i kao ozbiljnog... Da, pa 97% imala, mislim, to vidio svoj. 99. 99, to jest, dobro. Imali su eto taj kao 50-50, ne znam ja. Dalila 70, ona 97. Ali to je ozbiljan procenat i jednostavno, eto, neko je gleda kao ozbiljnog, kako da kažem, pa favorita i neko ko može da... Dobro, ona je kao ona rekla da je u top 3. Da. Razumiš? Tako da, eto, ima raznih nagađanja što su ljudi glasali. Eto, Stefi, dobar dan tebi, dobar dan Janjušu, moj momčale tu. Ne kapiraš da se karčem, da zapere. Pozdrav svim za drugarima. Pa šta znam, ja verujem da je bila žestoka borba, iskreno ti kažem, s obzirom da ne znamo rezultate, ali ja mislim da je bilo jedno 20 glasova za Irmu. Vidim što je sad ovde samo trojica. To je tačnije... Bilo bi i više da nisu bili konflikti dan prije drugi vrst. Ana Jovanović. Živi, Stefan. Ja sam gotov. Tek sekundu. Ovo je moj kolega, da. Kolega Mateja. Vi samo nas je troje, da oprostite, ali malo nas je da smo zato zajebani, jel? Šalim se. Iskreno ti kažem, meni je ona toliko iritantna osoba. Ne, oni su znali da ja neću, nego viš da se peru čovjek. Malo predstavno. Oni želeli da je dobro, molim te, mogu moći pogledati. Ja bolim mamu svi kroz... Kroz mamu ovdje ne kontroliraju, mi se traže razno opravdanje, čuje li tako, što zato njima radim da sam ili tamo. Dobar dan vam, dobar dan naravno moje porodici. Moguće, temperamentna i tako to. Ja sam glasala za Irmu, a ti si glasala za mene da ne bi glasala za Dalilu. Ne mora ništa da progovori, prosto samo je pogledam i one njene face, prevrtanje očima i tako to, meni se želudac prevrne, bukvalno kako ona prevrne oči, tako mi se sve okreće u stomaku, ali... Ja, na primjer, to glasanje sam gledala, ti ako nekoga ne želiš ovde, ja mislim da je većini ljudi bolje na polju nego ovde. Većina ljudi je tu duže, nego ja, koja je kraća, nego evo sad su ušli Monika i uglavnom, dosta ljudi je tu već 6-7 meseci.
većini se ide kući. Molim, ti samo sam ti dužna tužbu za ono što si me nazvala prostitutkom. Ja mislim da kad nekoga glasaš samo za tako nešto, da nekome želiš dobro. Ja toliko dobro ne želim nikome. I onda sam se vodila s njima kome... Ama peru se bolam, šta je znači? Kome najviše nervira, a to je ona, sad nešto, to sam rekla baš i na nominacijama, ne mislim da je ona loš čovjek i to, ali da voli svuda da zabode nos, svuda da se meša, voli. Prosto, mislim da je njoj čak i želja da ona iziritira sve nas, a mi davanjem naših reakcija na to... Jao, što se perete, sad tako divno razloženje, nalaze opravdanja. Ti si tu uradila jedno dobro delo. Već nisam srela u životu. A nije, meni ovdje niko... A čeli, izvini da te pitam, molim te... A jesi glasala za sebe zato što si osjetila možda da ti se nešto desiti ovdje... Konkurencija u timu ženskom. Ne. Ženski fudbalski tim ima konkurenciju. Ovo je desni vezni, ovo je levi vezni. Ja mislim da ja pričam sada. A dobro, što sad? Ja sam rekla, meni ovdje niko ne rem... Ajde malo ono, budi parlamentarno. Pa to bit ćeš ti kapitan sljedeće godine, ne brini se ništa. Svoj licemjer je. Ja sam rekla da meni ovdje niko ne remeti bitisanje, niti iko može da mi remeti bitisanje osim same sebi. Kao što sam rekla, mislim da najbolja stvar koju nekome poželiš je to da svakome je lepše mnogo napolju nego ovdje. Ovo mi rekao, ne znam sam zato što... Tako da iz prostog razloga ne želim nikome toliko dobro kao sebi, iz tog razloga sam glasala o sebe, a onda sam se drugim put vodila ime kome najviše nema. A izvini, molim te, da pitam jedno intimno pitanje u mozga da ti glasaš samo za sebe. Pa niko nije, obično u pismu bude da ne može da se navede, da ne možeš samog sebe navediš. Imala je toliko simpatije ovdje, Janjuš, da više ne zna za koga se odluči, pa moja tela da sebe eliminiše kako bi se olakšao. Ne mislim to, nego odakle, kako je para mogla panja, pa ne može se odlučiti za kog će momka da preode i onda bolje znaš da odan odavde nego da imate problem. Ja sam se izjasnila ko su meni ovdje bile simpatije, tako da Mihiću, nemoj da se brineš, nisi bio među njima. Pa nisi. Evo da ja ne čuo da imaju neke nagrade da se dele. Pa ima on od jednog glasa. Pa ima i oni od jednog glasa za Irmu. Nije, ja sam stvarno glasao za Irmu. Da iz Irmu ispadati. Ja sam mislim da će stvarno učestniti ispadati. Aha. Nekako, mislim, ona mi je najveća smetnja u realitu. Realno, šta god uradim, ona me raskrinka. To sam ti stvarno sve što god da si upadnu. Uf, evo sad mi udarila ovako. Ko je ovo? Izvinjavam se. I tako da, mislim, koga ću drugog? Sad kada sam nekog, bilo bi nerealno, razumeš? Ne znam ni gde ona, nisam ni vidio da se vratila. Meni je žao što se ona nije vratila. Meni je žao što se konstantno perete, a znamo se da ono kad pravi čokoladoliku. To je prava reakcija. Koji se pere, budala? Tako da nemojte naraviti. Kako se zove onaj film, ljudi? Adekvatna obrazloženja za svaku uvredu koju ste mi rekli u proteklih 7 mjeseci. Oni kad pravi čokoladu, onaj gde. Nemojte da se iluzijete javnosti. Nemojte da koristite tada trenutačni konflikt da biste glasali za nekog, nemojte da lažete ljude, ljudi niste glupi. Kao što sam rekla, prepali ste se 99%, počeli ste da se mijenjate šatrom i pojedini da pričaju sa mnom i tako da. Pa vidi, vjerovatno ćete i za tu terapiju da tužim. Hvala lijepa, drago mi, dragi gledalci, da vidite. Ajde, pozdrav, pozdrav, pali, pali. Alec, šta ti kažeš na ovo? Ja sam da kažem da mi žao što Sirma nije vratila. Nekako mi jako bila prirodnija i to je to, ja sam morao nju da izbacim. Dobro, čekaj, sad imamo nagrade za vas. Jano, izvoli, Alec. Ja prepuštam nagradu kolegama, ja sam pun nagradi. E, dobro. Moja najveća nagrada Sirma ispala. Dobro, kad budeš čuo šta je nagrada, neće biti dobro. Vama i gledalcima, slušalcima. Pa ja sam stvarno izglasala osobu sa kojom sam imala najveće konflikte. Ja sam to sasvim ozbiljno shvatila i Irma je nekako od samog početka ja imam konflikt za nju. Realno ne možda gledaš očima. Pa realno ne mogu, da. Zato što, prvenstveno zato što... Evo ja sam se prepao 90%. Pa znači da se prepao. Većina je, većina je. Da, mislim da je ozbiljna konkurencija, ozbiljan favorit i mi smo se baš prepali i jednostavno... Ako ne pobjedimo u ovoj zajednici, ništa mu se ne prebilo život. Ne, ozbiljno sad, neko ko je mene optužio da sam ja učestvovala u organizaciji njenog prebijanja, nešto su ozbiljne optužbe. Kakva kurvetina mala laži. Viš koliko laži? Sanja, ali viš koliko laži? Razumiješ, Stefane? Čekaj, jesi vidjela da neko laže kao ona, ikad? Kako laže, smrade, jedan smrdljivi. Nikad u svom životu ja nisam vidjela osobu koja je u stanju da...
Da okrene, što lažeš? Da okrene, što lažeš? Riječi. Ja sam ista, punem da ti se, gospodar čokolade, one filmka. Brave ti se, pa obudala kao djeti ti, ženo, ti koja se družiš i sa onom se svima, ti kao šatru nisi znala šta se dešava. Ti si jedan jebeni lažo. Napolje, napolje. Pričaš početka, vidite koliko lažo. Ja to nisam rekla. Ja sam rekla da si ti, pošto si rekla nije ni čudo što ste tvoji momci tukli, to si mi rekla. Ja sam rekla da je tebi drago i da si ti neko ko mrziš mene. Očigledno da si ljubomora na mene. Kletenko jedna. To dobro radiš, proračunato kao što sada pokušavaš da okreneš cijelu priču, lažove i jebeni folirantu. Kao što si rekla kada smo se svađali prvi put, a dobro, ja sam kao mislila, ali da se baviš prostitucijom što te nije bilo određeno. Što la, evo ništa ova osoba je u stanju da laže. Ja sam mislila da se jebe za pare, to se rekla. Ja sam mislila da se jebe za pare, ova osoba je to meni rekla. Nemojte jebe za pare još. Rekla si mi to. Milanu si rekla, joj Milane, ja sam mislila što nje nema na Instagramu. I tu, kada sam se javila, mislila sam da se zajebe pare za mene. Bože, Bože. Jesi tate mi moga, ja ne lažem, i mame mi. Fabrika čokolade, si gledaj film. Kao što sam te navukla da priznaš sve ostalo. Nula. Ok, ima. Ljubavi. Ološu jedan. U minus ideš. Ovo je šipova, je malo maca od tebe. Ti, sad mi u prolazu rekla kao ti baš da mi budeš zahvalna. One što sam te glasala, za ko sam rekao, ti ja ću ti biti zahvalna kad te budem tužila za sve lađe o meni. Jednom sam se upušio, znaš ono kada je bila prka Deniz, kad mi je Deniz... Kako ne? E, slušaj, vidiš. Onaj, u pušioni, sam je tako na foru nahvatala, kad izlazi u pušioni, kad mi je počela da jebe od do. Jebem ti se. Ona je jebeni folirat i ostavljena. Ja sam poznat po... Vi ste baš, vi ste baš te rotivite, jel? Kao što matoru poliraš, zavlačite. Ali molim te, bit ćete vi gosti posle koji ste bili. Samo mi je vrlo drago da je ovo isto dokaz za nominaciju, kada je rekla pa eto kao sirmom, znaš ono njegov, eto kao sirmom spuštam loptu, kao onaj, pa tu da je tužim. Evo vidiš koliko je spustila loptu i koliko je svo vreme polirala i lagala. Mnogo mi je drago. Meni je jako žao što ću ja tebi život da uvijek. Nakon ovog svega, jesi je vrlo jeftin život. Čim možeš da se igraš sa tuđim ljubavima i sa tuđim simpatijama prema tebi. Samim ti pokažeš ko si, šta si, čim možeš da tužu emociju. Tužu, ajde. Ovo je osoba koja nema dovolj ni padeš u svojim izlaganjima. Tako da ja ne mogu sa njom da se uopšte razgovaram. Mislim da je fair u ovom razgovoru. Da nam kažete vas dvojica koga ste vi hteli da izbacite. Ja mislim da je Ferima bila favorit za vas, iskreno. Ja sam Deniz, za Deniz sam glasio, iskreno. Dobro. Eto. Ja bezgrešno. Kako ti nisi izabrao Marijanu? Pa rekao sam bio, pa rekao sam. A ja mislim da ima zemlju. Sad mi malo je žao, znaš šta sam je. Dobila je novu kostu, sredili su je. Da, ovo, ja sam vam zapravo Irmi učinila uslugu, da znam je. Ja sam htjela da joj stvarno platim kosu. Ja sam stvarno apelovala da... Ja bih ti primila gore u tvoj salon da uradim. Ona ga prima, ona ga prima i ovdje, ne mora da prima u salon. Znaš kako se da kaže? Čekaj, ste, gdje ćeš? Nije gotovo. Ne, evo, gotovi smo uslugu. Ne, ja samo još da dodam da mi je drago što Irma pokazuje svoje lice i priča sve ove laži i bljuvotine i kalja moj ugled i moje ime, koje je za razliku od njenog bar poznato. Sreća, pa naravno tu smo gdje jesmo, imaju kamere, imaju videi, naravno i dokazi napolju koje ja imam. Tako da se ja Irme niti bojim, niti mi je konkurencija, ja sa ludim ljudima nemam što da pričam. I to je to. Okay. Evo, da... ovako, kao što smo rekli, nagrada postoji. Ovih 5000 ćete podijeliti vas četvoro. Tako da, evo, podijelite. To je za vas, stvarno. Evo, Milane, da molim te, dođi, potvrdi što je rekao. Ne bi ja pričao, Đenzin, kako važno. Molim vas, eto, ovo je naša. 12-10 na 30-30 za malog Maksima i 6-1-9 isto na 30-30 za malog Viktora, svi ljudi koji su mogućnosti. Tako da, eto, nadamo se da će biti dobro i da ćemo im pomoći i da će biti veseli i zdravi. Tako da, pozdrav svima, pozdrav porodici, čao. Hvala vam puno. Hvala, eto. Hvala, eto. Pridružujem apelu samo kogod je možda se da pošalje poruku. Pozdrav moj porodici, vidimo se. Hvala, Matija, hvala vam puno. Naravno, hvala svima koji šalju poruke. Naravno, kod nas. Za malog Viktora i Maksima, evo, kao što možete vidjeti, ispred nas stoji broj telefona koji se šalje poruka, znači... Kao i svako petka mogu da nam učine, eto, ako nas gotive, nek pošalju. I kod nas ne gotivi, i kod nas gotivi. Verujemo da pomožemo, eto. Stvarno, to je reći, Janjuše, i...
koliko, toliko, ali mislim da pomažemo. Mislim da pomažemo. Ništa, Stef, ja ću najaviti jednu pesmu sada koja će... Ne, hoćemo sad odmah, ja? Misliš? Pa... Ne, idemo na pesmu pa ćemo onda posle... Ajde, ovu pesmu sam, eto, bih posvetio mojim prijateljima. Nažalost, eto, jedan nas gleda sa jednog mesta koji nije baš... Dobro, sve je to za ljude. Sve je to za ljude, eto, volite brat puno. Ovo je jedna naša pesma, pozdrav i za mog Bonda, naravno i za mog Vladimira. Tako da idemo na sljedeću pesmu, pa nam dolazi jedan specijalni gost.